Današnji razgovori koji se u Vila Biljana i normalizacija između Belgrada i Priština ne može da kažeme da kako se sluči to što očekujeme. Ja možda samo kažem da simfonija politička nema da bude ispišana, ali kako uvertira, ke se razgovara i za zajednica na srpske opštine, koji model, toj model ke bude pravni i na pravnike se insistira, naravno su politička pozicija. Mi ne možemo da očekujemo da kakve bude lesni pregovori, ali vo svekoj slučaj na dolgoročno, ne do krajna godina, zato što imamo jedna međunarodna teška situacija koja je povezana i sa ukrajinska situacija, a od druga strana to su posledice od raspada na Socijalistička federativna republika Jugoslavija i one posledice koje su vrzane za raspad na zemlja i na Baditerova komisija. Imame svega jedna situacija kada i Kosovo bara svoje mesto kako država, a Srbija su svoje od Ustav ne može da dozvoli takva neka implikacija i zato mislim da ovi dogovori imat krajnji cilj, kompromis u kojem je mir, a od druga strana mentori od Sjedinjenih Američkih Država i pokroviteljna Evropska unija barat vo politički i ekonomski benefit koji treba da se realizira, ali za to je potreban proces, tako da i duhovna i svetovna vlast mora da se sublimirati i da se dobije jedno centralno prašanje, a to je krajnji cilj mir. Tako da ja ne vidim neko brzo rešenje i ovde na Ohrid. Ako pogledamo kakva beše tradicija, recimo sa Ohridski ramkovni dogovor, vidimo da razgovori sekogaš počnu od ovde, a posle u prestonici se potpišuvat. Taka i koga se raspadna Jugoslavija, ovde beše pregovori predsedateljstva na SFRJ, vlada na SFRJ i predsedatelji na Republiki i posle se priznavanje slučilo od drugi centri na moći. Tako da mislim da nije slučajno što se glavni mentor je Sjedinjene Američke Države, a Evropska unija je pokrovitelj.